Perfect little fetch call, så skulle det. Hallo? Det var dus Australischen. Говорите, коле цяло животинско царство и държаво, само ми свако животинко, ще го поколнемо, да ми се овче. А тази сва животинка се чувам от ги да броим. Магазин Сарма, ступ виршла, червена фукса, ипсилонакси свиня, сотона, jelен свиня, древно гей педер, прат свиня, jelен, Jovan Rus, червена свиня, самба свиня, посоljeni gušter, i onda ima miš. Toliko. Okej, leuk. Mi imamo ovaj kalaš, imamo onda imamo ovaj urečkunje, ovaj pištoljišen, bato. Imamo sačmara, imamo kunst, čavla, ja. Ljudi, aga Jelen. Сейчас мы чули Jelena kako vrišti. Jelen vika. A mi tražimo mužici. Ljudi, našli smo jelenu svinju. Ideš čavla, ideš jaja, ideš pičku mater. Ore, samba svinja. Ljudi, samba svinja, ljudi. Samba svinja. Čekaj nađem opet. Ljudi, vegu samba svinja. Sad idemo ništamo ovu samba svinju. Ljudi, samo što nismo došli kod samba svinja. Samba svinja, ljudi. Tu čavla. Tu kurac. Samba svinjski zvuci, samba svinja. Dajte vama, čekaj, evo. Ne znam da dolazi kod nas ili ne. Ne dolazi kod nas. A ne, ljudi, mi ćemo da ga roknemo odavde. Tor koga jebe. Stani. Sad stani. Stani! Mame ti grabim. Ljudi, a ne, ljudi. Jeleno svinjski zvuči, jeleno svinja. Kako vika jeleno svinja? Kako li vika? Znam. Kude men? Njega men! Ja, voj samba svinja! Okej, ljudi, samba svinja, znači dolazimo kod samba svinju, da roknemo samba svinju u jaja. Poluk. Idemo ljudi, evo ga za čočku, ljudi, duva mi ga vetar tačno na njega. Ne to, samba svinja, crvena fuksa. Evo ga samba svinja go je tačno ispred nas, samo da se gledamo jajca, brate. Bam! Ajde. Aga ljudi, čepili smo u pečku, nema ništa od njega, on je umreo i kao viršla na tacnu. Dobro, ove strapke, ove krv, uništili smo ga. Nema ništa od njega, on je mrtav. Evo ga tacnu za čevški. Evo ga, kurac ljudi, kurac. Okej, ljudi. Ostali su nam još 13 životinke. Ljudi, evo ga voda gove. Džumbuk ridge. Ljudi, mi smo džumbuk ridge. Ljudi. Evo sam ja, a ne. Ona je mođenka, a ne. Ljudi! Ljudi! Imamo! Ljudi! Imamo jelena onda, ljudi, enega lion. Sad ćemo jebemo mamu. What the ljudi, čepili smo mu pečku. Ništa od njega nije ostalo. Okej, ljudi, evo ga jelen, naš prvi jelen od videa. Uništili smo ovog jelena, ništa od njega nije ostalo. Evo ga. Ljudi, kroz srce, evo. Ideš ku.
Kurac! Ovdje smo ovog jelena. Jelena više ne postoji u Australiju. Svako zna kad pukneš jedan put životinko, ona više ne postoji nikad. Oh. Zašto sam čuo nešto? Nisam šizofrenik. Znao sam, nisam čuo nešto. Znao sam. Ajde pičko ako smeš. Ajde pičko. Znao sam, nisam čuo nešto. Rekao sam vam da nisam šizofrenik. Kuda mu se ne znaje. Što sam gotovo pa? Ljudi, uništili smo ga! Skoro je bio dijamant. Ljudi, uništili smo ga, dobili smo opisan trofej, stup virsla je mrtva iz kurac, da ga vidimo da li je lepa, mnogo je lepa. Ok, ljudi, uništili smo stup virsla, samba svinja, jelen i toliko. Y-axis svinja, ljudi. Dobro, ženka. Volim me ključ. All my friends are Roxy, ambition, resurun, tarum, idem kroz ovu šumu kada sam 195 cm i 100 kila je baci. Mrbi tamo. Mrbi kurac. Ko mačka na KBMC mami. Y-axis svinja, ljudi. Šta? Improper. Ja, ljudi, ja sam mislio da vam prateće svinja, ja. Koristili smo netočnu municiju za životinku, ali... Ljudi, Y-axis svinja. Dođi tatići. Mršu pičku materu. Ljudi, uništeni smo ga. Gdje sam vas zvao? Koji ste vi? Čekam mog drugara. Već to kurac. Drugar će mi se dođe. Što niste vidjeli? Mučak! Šta je ono? Aksis, ljudi! Sad si mrtav pička. Uništili smo Y-axis svinju. Nisam očekivao to. Mršu pičku ma. Bijemo, kreni se. Te tu bijem. Te roknem u glavu ako ne dođeš reći te tu bijem. Devojke idu, ti ne smeš. Pičko. Gledaj čovjek, on je čovjek za razliku od tebe. Cigane, pederu, gomnjare. Gledaj čovjek, brš. Ama nosi se u pršu pičku ma. To je to, ljudi, to je to. Uništili smo ga, upucali smo ga, pička, komnjar, mrču pičku. Mrzim tebe, ti si najgori cigan. Dobro, ubili smo cigana, ljudi. Ovi drugi ne krive. Mogu se klanim da taj cigan pravio mnogo problemi za njih. I uništavao njihov kvalitet života. Si mnogo dosadna. Kao nenormalno dosadna. Tišina tu. Hvala, dobro, ona je umrela. Neću njega u stvari. Hoću da nađem mog lepog lepotana. Šta miriše? To se ne mirišem da ne dođe neka devojka da me pomiriše u čumu. Da ne bude kao smrdoljub. Ovo znači da je ja nisam ga vitalan.
Ko da sam ga ja rokno jebo kuru. O! Ekstremno gej peder. Kides. Sedmica? Još jedna sedmica? I will rate it the person. Forever manunik. Jesi mrtav? Ljudi, zacepili smo ekstremno gej pedera i to je... Možda tamo. I to je onog... sedmicu, što je možda gold, a možda i ni... Aj se bijemo, ajde bato, aj. Ljudi, cepili smo ga! To... Zlato ljudi, gledajte ovaj shout, double lunk. I to je gay email. To je, znači, uništili smo ekstremno gay pederi. Čekaj da gi precrtam. Eto ga. Ok, ljudi. Idemo po Y svinju. Hej! Šta? Ja sam pratio ovog sve vreme. Pa sad ću da te ubijem zbog toj. A čal me zajebavaš, a kuda je četvorka nestala? A kaj ljudi? Šta? Šta sam ja vidio? Ha? Ore, jovani Rus! Ljudi! Možda? Nisam ga koknuo. Ljudi. Našli smo crvenu fuksu. Vidimo se možda su uturili kao možda vidjeli na travu, Da pali smo ga, ljudi! Ljudi, uništili smo crvenu fuksu. Oh yeah. Ideš. Uništili smo crvenu fuksu, ljudi. Oh yeah. Apsolutno mrtva. Headshot! Idemo, ljudi. Čekajte da precrtam ovaj crvenu fuksu. Šta be? Šta hoćeš se biješ? Šta, pičko, a? Hoćeš se biješ? A, čekaj sekundu. Aj, hoćeš se biješ, be? Dođi vamo, bre. Da se bijemo, bre. Ljudi, bre, da se bijemo. Dođi, bre, da se bijemo, bre. Daj, be, ko ljudi, da se bijemo, bre. Kuda begaš, be? Dođi vamo, bre, kad ti kažem. Dođi da se bijemo, bre. Domreo. Ljudi, ovaj peder stavio da se bije. Ja sam ga rok svog. Pičku guruku, Ljudi! Daj se peka gošta. Kako reći, niš konec. Ljudi. Sarma. Magazin Sarma. Čak! Četvorka? Ne li četvorka? Dijamant? Ne. Oh yeah. Ljudi, cepili smo je pečku. Svako je domreo.
Zlato nije loš. Ljudi! Ljudi! Ljudi, uništili smo ovo. Magazin sarmu smo uništili, ljudi. Magazin sarma više ne postoji. Oh yeah. Gdje su krupno. Gledaš ga. Još jedna ženka, sviši. Dumreo, ljudi, dumreo! Ljudi, ja ne vidim nigdje pošaljeni gušter. Ga! Ljudi! Pošaljeni gušter! Seri! Ideš u kur. Ko srce! Uništio sam u srce, be! Ideš u kurac! Ko srce! Znači, ostala nam je sotona, jelen svinja, jovan Rus, crvena svinja i miš. Ok, Rudi. Dobre, Lori! Cepeli smo ga! Lori! Cepeli smo mu pečku! Alo! Ups, slučajno sam pritisnuo to. Lori! Nije dijamant, ali ovo je najveći što imam do sad. To vam je najveći. Definitivno savujem ovo, hoću da ga turim. Da ga imam. Oh yeah. Ok, ljudi. Znači, ostalo nam je miš. Onda jovan Rus. Onda jelen svinja i sotona. Kuda su miševi, bate? Kur... A ne, ovo je krava, brate. O ne. Ok, ljudi. Nema ništa. Gdje si bato? Kuvaj. Stani. Mislim da se ubio. Davao ćeš. Mrbe! Te ne vidim! Čuli! Te pali zbog... Ok, ljudi! Ok! Uništili smo svinju jelena, Svinju jelen uništen! Ideš kurac, ideš djavla, uništili smo ga, vega! Svinja ovu jelen. Ti uzima prvo ovu svinjetinu. A ne! Nije svinju jelen, nego jeleno svinja. Dobre. Šta sam već tadine? Evo. Jelen, svinja. Ok, ljudi. Cepeli smo ga. Ok, ljudi, ostala nam je sotona, jovan Rus i miš. Ideš u kurac, napokon. Sad samo treba se prišunjamo do njih. Ok, kuleš. Gdje si? Eno ga, njega. Tako će ga uništi. Obraći baš. Mislim da smo ga cepili. Ljudi. Gdje si bato? Šta smo ga cepili? Ode! Aga, ljudi, uništili smo mu pečku. Oh yeah. Uništili smo ga. Ideš kurac, kaga cigan. Oh yeah. Ovo je gold. Što malo dijamant. Ideš kurac. Samo svinja. Sotona i... jovan Rus. Nisi ni za kurac, i dalje ću te roknem u glavu. I... Brbe! Ok, ljudi. Ste spremni da vidite moju tatiku? Oh yeah. To je nova tatika, ljudi. Čekaj, jebemo se ovu tatiku. Nego. A ženka, ne. Vi! Halo? Tu se prišnjava nešto li ja vidim? Albino.
Možem da idem, brale? Gdje ste, braćo? Opet se nalazimo, čekajte, uzem moju igračku. Op. Čekaj opet. Dobro. Evo ga. Ne srđi, Albino. Leucistik. Šta? Čekaj da pitam Google. Yes, leucistik is a... 0,02%! Ideš u kur... Slišam, eto. Toliko ja sam u remu, ne. Još? Dumri be! Uglavnom. Pa aj roknem i njega. I svaki slučaj. Ljudi, nemam pojma da se pogodio nešto. Promaši. Ok, koga jebe? Dumri be! Ok, ko te jebe, neću da si igram više. Ok, ljudi, uništili smo Sautonation je mrtva. I samo još jedna stvar je ostala, a to je Jovan Rus. Oh yeah. Oj, nego ne pečka. Nikoga ne boli kurac za tebe. Kao ni majka tvoja ne boli kurac za tebe. Boli go jaja. I da dumreš i da ne dumreš, boli go jaja. Znaš? Smrzljiv. Pum. Šta je jaka iglica? Ne sadaj! Ok, ljudi, idemo. Šta je to bilo? Da li je to možda Jovan Rus? Ili možda Jovan Amerikanac? Kideš. Uplaši me, jebem ti sve. Praslina, bat. Gdje je begata? Cijeli begata. Vodi kalaš! Ste trdim? Rokaj, mame mu grabijem. Ja sam mrtav. Kuda smo lokali jeleni? Ljudi, jeleni su dumrali skoro svi. Skoro. Black gold. Boli me kurac. Ideš u kurac, ljudi. Norgan skit very fresh. Freško. Evo ga, ljudi. Roknuo sam ga u guzicu. Pa sam ga roknuo ovdje. I onda sam ga ubio. Ljudi, kude su Jovani Ruševi, vrate? Jovan Ruš. Plez, spadaj, ne des. Jovan Rus. Let's go! Ideš kurac, mrtve. Dobre, ljudi, uništili smo Jovana Rusa. Napokon. Ideš u kurac. Ideš u djavola. Kakav show. Pa toliko mi ga bila, toliko za vam bila, ljudi. I zato mi jajce onako je okruglo i debela. Ajća. Ideš u kurac, bate.